Dobro jutro, dobar dan ili dobro veče, u zavisnosti od toga u koje doba dana gledate ovaj video. Kod mene je trenutno dobar dan i slava Gospodu Isusu Hristu za ovaj divan dan. Ovo je moje prvo video za YouTube kanalu. Prvo video koje je istinski namenjeno za ono za šta sam otvorio YouTube kanal, a to je za slavu Gospoda Isusa Hrista. Najprvi ću se vama izviniti zbog mog srpskog jezika jer ja sam iz Makedonije, ali pričat ću srpski jer mislim da će me mnogo više ljudi razumeti od bivše ju prostore pa i od dijaspore čak, jer mislim da više ljudi znaju srpski jezik nego makedonski. Jer se nekada po školama učio srpsko-hrvatski. Ja nisam iz te generacije, ali sam rođen 83. Rođen sam u Jugoslaviju, tako da što iz filmova, što iz serije, što iz televizija, koliko toliko naučio sam srpski, tako da nije moj srpski savršen i zato vam se unaprijed izvinjavam. Ja sam Žarko Danevski, kao što sam rekao, iz Makedonije. Otvorio sam ovaj video kanal na YouTube za slavu Gospodnju. Kao što vidite, izašao sam u prirodi jer od uvek sam mislio i od uvek sam želeo da Boga proslavljam u prirodi Gospoda Isusa Hrista, jer se mnogo bolje osjećam nego gde god se drugde nalazio kad slavim Boga. Jedino kad uđem u tvoju tajnu sobu, što kaže Isus Hristos u svoju tajnu klet, zatvorim se sam, molim, čitam i slavim Gospoda Isusa Hrista na samo, bez da mi niko ometa. Iako se trebamo družiti i slaviti zajedno i moliti zajedno Boga Isusa Hrista, ali je mnogo više potrebno zajedništvo na samo sa našem Bogu Isusu. Moji videa će se sastajati ne od nekih propovedi kao što neki propovednici to rade, već isključivo od čitanje Biblije, čitanje svetu Božju reč, kao što vidite. Predstavljam vam sveto pismo na makedonskom jeziku. To je Biblija ili sveto pismo, jedan od boljih makedonskih prevoda koji je preveo doktor Dušan H. Konstantinov i je jako dobar prevod. Poneo sam Bibliju na srpskom jeziku, korice su moja izradnja, jer sam stare upropastio nažalost, i Stari Zavet je preveden od Đure Daničića, što mislim da je jedan od boljih srpskih prevoda, i Novi Zavet od dr. Dimitrije Stefanovića. Ova Biblija mi je poklon iz brata Mihajla iz Crkve Božje iz Karanovca, Srbije, za brata Žarko, to je za mene iz Kumanovo iz Crkve Božje. Međutim, želim vam reći da trenutno ne pripadam nijednoj denominaciji i slava Bogu za to, pripadam samo Gospodu Isusu Hristu. Ali naravno imam svog duhovnog vođu, imam svog pastira koji se zove Boban Kolevski, koji je iz Kumanovo, bio je pastor u Crkve Božje, sad je samostalni pastor i on je za mene jedan od boljih pastora kojih sam ja upoznao. Možda i nisam sreo boljih, nažalost, mada ima jako dobrih pastora. Kao što vidite, u prirodi sam izašao sa mog starijeg sina Mario Momevski, koji isto slavi Boga, i sa našeg divnog psa koji je nam Bog poklonio. To je Lucy, mešavina od, kako se zvao sine? Labrador, tako je, mešavina od Labradora, međutim vrlo pametni pas. U početku želim pročitati neke stihove koji sam ja još od malena, još kao dete, upisivao u svoje teftere. Imam mnogo teftere, međutim sada sam poneo samo 2 teftera, poneo sam neke knjižice. To je Novi način života,
izdata od Joyce Meyer, žena koja jako služi Bogu, i knjiga Najveći čovjek koji je nekada živeo, a to je Isus Hristos. Međutim, sada neću o tome, sada ću isključivo o Bibliji i neki stih koji, kao što sam rekao, mene je ohrabrivao još od malih nogu. U početku ću pročitati za one koji nisu pokajeni jednu kratku molitvu pokajanje. Za pokajanje. Gospod Isuse Hriste, priznajem da sam grešan. Ja se kajem za svaki moj učinjen greh. Molim te, Gospod Isuse Hriste, oprosti mi i blagoslovi me da više ne grešim. Dođi u moj život i vodi me. Amin. Nije ništa strašno da molitve budu i duže, ali kratka i iskrena molitva od srca je nešto najdivnije, najprekrasnije, najdivno za Boga. Isto tako pročitat ću jedan mali stih. Bezrezervno predaj se Bogu. To je mene jako ohrabrivo dok sam bio mlad. Jako često sam ih čitao, mada možda i premalo, trebao sam ih čitati i čitat ću ih što češće da budem ohrabren. Evo tako još jedan stih koji ću pročitati. Raščisti sa starim grehovima, usprotivno oni će očistiti tebe. Božju silu u našem životu sprešava naš grešni ponos, uništi ponos u sebi. Još jedan stih. Prorok je doneo poruku, ne za neku daleku budućnost, već za sutra u ovog doba. Tako neću više čitati stihove, čitat ćemo ih naravno neki drugi put. Tako da sada želim nešto iz Biblije pročitati da bi bio što kraći i trudit ću se da sva moja biblijska propovedi ili biblijska čitanja iz Svetoga pisma budu što kraći kako bi bili vam što pozanimljivi i što korisniji. Neću čitati iz makedonskog prevoda, kao što sam rekao, čitat ću iz srpskog prevoda, jer mislim da će me više ljudi razumjeti. Nisam nacionalista, volim sve nacije, poštujem sve nacije kao što to Bog zahteva od nas, ali ipak čitat ću na srpskome, kao što sam već rekao, kazao sam koji je razlog tome. Započet ću, Lucy, nemoj dirati Bibliju, Lucy, Biblija je živa reč, nemoj dirati Bibliju, molim te. Započet ću sa psalmima, pročitat ću nekoliko psalma na slavu Gospodnju, pa vidjet ćemo neki drugih puteva kad budem čitao, kad budemo slavili zajedno Boga, čitat ću i nešto i drugo, ali za početku počinjem sa 2, 3, 4, ne znam koliko psalma, koliko nam Bog dopusti. Evo vidite panoramu Kumanova, ne znam koliko se vidi jer snimam sa ne tako dobrim telefonom. A mi smo u jednu jako lepu prirodu koja je bliže našoj kući i zato smo tu došli sa mog sina koji isto veruje u Gospoda Isusa Hrista i slavi Boga kao što dolikuje jednom malom detetu od vernoga oca i verne majke. Moja supruga je na posao, mlađi sin u školu i nisu mogli da dođu sa nas. Čitat ću 4. psalm. Davidova večernja molitva, puna hrabrosti, da te verom protiv neprijatelja, Bog zastučuje malodušnost prijatelja, načalniku pevačkom, uz žice. Psalm Davidov. Kad te zovem, čuj me, Bože, pravdo moja, u teskobi daj mi prostor. Smiluj se na me i usliši moju molitvu. Sinovi čoveči, dokle će slava moja biti u sramotu? Dokle ćete biti ljubiti ništavilo i tražiti laži?
Znajte da Gospod divno čuva svetog svog. Gospod čuje kad ga zovem. Gneveći se, ne grešite, razmišljajte u srcima svojim, na posteljama svojim i utolite. Prinesite žrtvu za pravdu i uzdajte se u Gospoda. Mnogi govore, ko će nam pokazati šta je dobro? Obrati se k nama, Gospode, svetlo lice svoje, a meni si dao u srce radost veću nego što je oni imaju, kad im rodi pšenica i vino. Ja mirno ležem i spavam, jer ti, Gospode, sam daješ mi, te sam bez straha. Svaki psalm je vrlo hrabrujući, zato sam i počeo moje prvo video sa psalmima. Produžit ću i čitat ću 26. psalm, molitva za spasenje bezazlenog, psalm Davidov. Sudi mi, Gospode, jer u prostoti svojoj hodim i u Gospoda se uzdam, neću se pokolebati nikada. Ispitaj me, Gospode, i slušaj me, pretopi šta je u meni i srce moje, jer je milost tvoja pred očima mojim i hodim u istini tvojoj. Ne sedim s bezumnicima i s lukavima se ne mešam. Nenavidim društvo bezakoničko i s beznabošcima se ne sedim. Uživam pravdom ruke svoje i idem oko žrtvenika tvog, Gospode, da razglašujem hvalu tvoju i kazujem sva čudesa tvoja. Lucy, budi mirna, molim te. Lucy, budi mirna, slavimo Boga, Lucy. Dokle smo stigli. Uživam pravdom ruke svoje i idem oko žrtvenika tvog, Gospode. Da razglašujem hvalu, molim te, Lucy, beži. Da razglašujem hvalu tvoju i kazujem sva čudesa tvoja. Gospode, omiljeno mi je stan doma tvog i mesto naselja slave tvoje. Nemoj dušu moju pogubiti, ni život moj s krvopiocima, kojima je zločinstvo rukama i kojima je desnica puna mita. A ja hodim u prostori svojoj, izbavi me i smiluj se na me. Noga moja stoji na pravom putu, na skupštinama ću blagosiljati Gospoda. O, slava ti, Bože, slava ti, Gospode, uz tebe se uzdam, nemoj me ostaviti pod sramotom doveka, po pravdi svojoj izbavi me. Slava ti, Gospode Isuse Hriste, slava ti i hvala ti za današnju tehnologiju, koju nažalost mnogi koriste za blut i razvrat, ali ja je neću tako koristiti. Svu tehnologiju koju posjedujem, iako je ne posjedujem mnogo, sasvim dovoljno da ti služim. Jedan obični mali telefon koji nije skup, nije jak po reklami, ali sasvim dovoljan da služi Gospodu Isuse Hristu. Sine moj, šetaj se i slavi Gospoda. O, slava ti, Bože. Pročitat ću pola deo od 34. psalma. Da ne bi nam mnogo vremena oduzeo, jer ovo je moj prvi video i rekao sam, bit ću kraći. Hodite, deco, poslušajte me, naučit ću vaš strahu Gospodnjem. Koji čovjek želi život
ljubi dane da bi video dobro. Ustavlja jezik svoj od zla i usta svoja od prevarene oči. Od prevarene reči, oprostite. Kloni se od zla i čini dobro, traži mir i idi za njim. Oči su Gospodnje obraćenje na pravednike i ušive njegove na jauk njihov. Ali je strašno lice Gospodnje za one koje čine zlo, da bi istrebio na zemlji spomen njihov. O, slava ti, Gospode. Viču pravedni i Gospod ih čuje i izbavlja ih od svih nevolja njihovih. Gospod je blizu onih koji su skrušenog srca i pomaže onima koji su smernog duha. Mnogo nevolje ima pravednik, ali ga od svih izbavlja Gospod. O, slava ti, Gospode! Gospod je blizu onih koji su skrušenog srca i pomaže onima koji su smernog duha. Mnogo nevolje ima pravednik, ali ga od svih izbavlja Gospod. Ponovio sam ove stihove jer su mnogo jaki. Čuva Gospod sve kosti njegove. Nijedna se od njih neće slomiti. Bezbožnika ubiće zlo i koji nenavide pravednika prevarit će se. Gospod iskupljuje dušu sluga svojih i koji se god u njega uzdaju neće se prevariti. Slava ti, Gospode! Zatvaramo Bibliju, skupljamo ih na jedno mjesto kako bi se pomolili Bogu. Ovo je Novi Zavet, nisam vam napomenuo, ovo je jedan od boljih Novih Zaveta što sam sreo. Ovo je makedonski prevod, ne znam koji je prevodilac, ali je Biblijsko združenje Republike Makedonije, Skoplje, 2010. godine. Ima od ovog prevoda ima i cijela Biblija i je jako dobra, jako poučna i dosta inteligentno prevedena jer je nadahnuta od Boga, verujem. Za kraj pomolimo se kratko, jasno i blagosloveno Bogu i završit ćemo ovaj video. Pa se nadam da će u sljedeći nas Bog blagosloviti. Da što više slavimo njega i što više ljudi se preko ovih videa obrate Bogu. Pokajte se grešnici, pokajte se ljudi. I oni koji ne poznajete Boga, a gledate ovaj video, priznajte da imate prazninu duši svojih. Imate prazninu u vaše duše, koju možda pokušavate ispuniti drogom, ispuniti alkoholom, ispuniti prostitucijom, ali ne ide, džaba vam kad uveče legnete u krevet. Kad uveče legnete u krevet, opet ste prazni, jer ta praznina u naše duše je samo mjesto za Gospoda Isusa Hrista. Samo On može potpuniti tu prazninu. O, slava ti, Gospode, koji si mnogo moćniji, mnogo jači od bilo svega. Ti si kralj nad kraljevima, car nad carevima. Slava ti i hvala za to, Gospode. Gospodi Isuse Hriste, hvala ti za ovaj divan dan. Hvala ti za ovaj skromni telefon koji mi je poslužio da snimim ovaj video. Hvala ti, Bože, što smo došli, ja i moj sin, moj stariji sin, da te proslavimo, Gospod Isuse Hriste, ovdje u prirodi. Ja verujem i osjećam da si ti sa nama. I te molim, Bože, blagoslovine da i u buduće pravimo što jačih videa. Da se ljudi pokaju, da se grešnici obrate, jer je Isus rekao, lekar ili liječnik, kako god hoćete, nije potreban zdravome, već bolnome. Grešnici, dođite k Isusu Hristu, pokajte se, predajte svoj život na Isusa
i verujte, nećete se pokajati. Bog će vas blagosloviti, Bog će vama dati novi život, bit ćete nanovo rođeni i vidjet ćete svrhu zašto ste rođeni na ovome svetu. Bože Isuse, slava ti i hvala ti, Gospode. Ja te molim, dovedi narod ovog sveta pri tebe, Gospode. Molim te, Bože, blagoslovi ovaj narod da se pokaje, jer su stvarno zadnja vremena. Često i od uvek se govori da su sad zadnja vremena, da su sad zadnja vremena, da su sad zadnja vremena. Ali ovo su, braćo i sestre, ovo su, prijatelji moji, stvarno zadnja vremena. Čitajte Bibliju, čitajte Novi Zavet i vidjet ćete da su ovo stvarno zadnja vremena. Po svim proročanstvima Biblije, ono što se danas događa u svetu, pokazuje da su ovo zadnja vremena i da Isus dolazi na nebesima uskoro, u punoj svojoj punini, u punoj svojoj slavi, da uzme svoje, da vaskrsne mrtve i žive, da ih pribere k sebi u carstvo nebesno koje je Gospod pripremio za nas, a put ka tome je pripremio Isus Hrist još dok je bio na zemlji. Hvala ti, Isuse, što si umro na krst za nas, svojom krvlju si oprao nas od grehe svoje. Slava ti i hvala ti, Gospod Isuse Hriste. Molim te, izbavi nas od zla. Čuvaj nas, Gospode, od zla. Čuvaj nas od greha, Gospode, molim te, Bože. Slava ti i hvala ti, Gospode, za sve što činiš za nas, a činiš mnogo i činiš se i činit ćeš tvome vernome narodu. Slava i hvala sada i zauvek. Slava ti, Gospod Isuse Hriste. Amin. Aleluja. Slava Bogu, Mario. Slava Bogu. Amin. Aleluja. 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 Amin. Hvala ti, Bože.